U našim informativnim emisijama smo već objavili da su dobili krivičnu prijavu 5 domaćinstava iz naseljenog mesta Maradik, kao i lice koje je omogućilo krađu gasa. Maradik nije jedino naseljeno mesto na području opštine Inđija gde su pojedinci pokušali da krađom smanje račune za utrošeni gas. Redovnom kontrolom još jedna krađa je evidentirana ovog puta u Čortanovcima, potvrdio je za radio televiziju Inđija direktor Ingasa Željko Trbović. Teška je situacija, ali mislim, ponavljam, ovde nije dobro da se to radi, ta akcija će biti sprovedena do kraja i mi ćemo protiv svakog počinioca podnijeti krivičnu prijavu, a zna se šta posle toga slede. Radnici Ingasa nastavljaju redovnu kontrolu gasovodne mreže. Kod koga bude evidentirana krađa, bit će podnete krivične prijave, kaže Trbović. Prema njegovim rečima, krađa tog energenta nije masovna pojava na području opštine, ali je treba na vreme sprečiti. Naši sugrađani moraju biti svesni da zakon predviđa za takvo delo od 3 do 6 meseci zatvora, objašnjava Željko Trbović. Ako bude masovne krađe, kao što imamo sad u elektrodistribuciji, čujemo ovih dana, dosta se apeluje, da ima mnogo krađa, bit će problema. Ne bi, naš lokalni distributar ne smije biti u problemu iz tih razloga, mi ćemo biti vrlo rigorozni, sve ćemo prekontrolisati i protiv svih ćemo pokrenuti krivične prijave koje će naravno nadležni organi da sankcionišu. Prirodan gubitak na mreži je do 1,5%, jednostavno je nemoguće da on bude veći, kaže Trbović. Intenzivirat ćemo rad naše službe koje vrši kontrolu i odmah ćemo naći pokušaj ili već učinjenu krađu, dodaje Željko Trbović.